Više nije bitno kako se protivnik zove. Ovo je utakmica broj 21, ima ih 26 i u svaku treba ući na isti način i pokušati sačuvati ove vrednosti koje smo imali do sada. Tako je, jednostavno jedna dobra sezona je pred nama, jedna dobra sezona je do sada bila, imamo 16 pobjeda i 4 poraza, već smo gledajući tabelu favoriti za gornji deo, ali opet ja sam od onih koji kažemo da ne treba leteti, već trebamo da ostavimo čvrsto na zemlji i da nađemo način, najlakše reći mi ćemo da pobedimo, trebamo da znamo način kako da ih pobedimo. Je to najbitnije, jer od te prevelike želje se plašim da svi mi ne izgorimo. Tako da ovu nedelju smo zapravo radili da ispravimo grešku od prošle godine, da nađemo način kako da dobijemo plan. Jer plana je ekipa od koje smo izgubili tamo. To je ipak ekipa koja je sastavljena od par dobrih, iskusnih igrača, koji su uspeli kod kuće da dobiju napredak Aleksinac. Oni su sastavljeni od igrača koji imaju prvoligaško iskustvo, a ja mislim da mi sad stvarno znamo kako da ih dobijemo. Ne vidim Sanela Mukanovića, predvodnika ove ekipe večeras. Da, on je imao porodični problem, smrtni slučaj u porodici, tako da je otišao u Niš, tako da vidi se i njegov nedostatak na terenu i ovde na treningu, ali mislim da će, nadam se od utakmice, biti sve okej da pomogne nama na putu ka pobedi. Vidim, Matija sedi sa strane. Matija imao povredu, neki lagani udarac je dobio u predelu kolena na jučerašnjem treningu, ali nadam se da će uz pomoć i oce našeg masera, da će oca uspeti da ga oporavi i da jednostavno u najboljem sastavu odigramo utakmicu u subotu. Ulazimo u finiš. Posle ove utakmice imamo prvoplasirani tim. Tako, imamo, da ne planiramo, znači prvo ako sam opet plana, koji je jako nezgodan protivnik, ga ne treba proceniti ni malo, opet će doći ovde da se nadigravaju, jer oni zapravo nemaju šta da izgube, oni su, kako sam prateći rezultate i tabelu, oni su obezbedili ono što je prioritet i primarni cilj njima bio kao i nama, opstanak. Ne mogu ni gore ni dole. Tako je, znači oni nemaju šta da izgube, oni će da igraju onako maksimalno motivisno rasterećeno, da probaju da pobede ekipu koja deli tu drugu poziciju na tabeli, jer smo mi opet jedan ozbiljan plen, ali slede posle toga Zemun. Zemun, ekipa koja i sami znate, koja nam je u prvom delu nanela poraz, jedini poraz do sada na našem terenu. Izmakla iz ruku. Tako je, znači tako je. Nadam se da ćemo posle pobede i posle utakmice sa planom malo više pažnje posvetiti Zemunu i njihovoj igri i utakmice koja nas čeka u Beogradu. Do kraja? Do kraja imamo. Imamo kući, stvarno mi još tih pet utakmica stvarno je sve bolje od boljeg. Bolje od bolje ekipe. Posle Zemuna imamo, sami znate, kući Slobodu Užice, koja je sastavljena mladih igrača, predvođena odličnim trenerom, koji stvarno rade dobar posao. Posle toga idemo Proleteru iz Renjanina, dolazi nam Beovuk i posljednje kolo igramo proti Srena. Dobro, idemo korak po korak. Tako, igramo korak po korak. Ovi ćemo da u svaku utakmicu odigramo onako kako znamo i umemo, da odigramo maksimalno i nadam se da ako odigramo kako znamo i umemo da neće biti nikih problema. U svim ovim koracima potrebno su i gledaoci, tako da nadamo se da će ova hala biti puno. Da smo svojim rezultatima i malo probudili znatiželju Piroćanaca da zapravo vide koja je ta ekipa koja je trenutno u drugoj ligi. Dolazi, zadovoljan sam brojem navijača, brojem Piroćanaca. Ipak su Piroćanci pokazali da zapravo umeju da cene i da poštuju pravi rad i uspeh.